Ćao, Milena, gde si ti i šta radiš ovih dana? Evo me na proslavi, alo novina. Šta radim ovih dana? Šta radim sve? Da krenem da nabravim sigurno. Treniram, tražim pesme, pokušavam da se vidim sa prijateljima, završavam, radim, pevam, završavam dodatno neka posla oko papirologije, idem malo do Kragujevca da završim oko papirologije, pa se vratim u Beograd, pa onda kažu da mi fali papir, pa ja opet onda se gledam. I tako u nedogled. Nekako pevači generalno nemaju puno vremena da idu na neke privatne proslave i žurke. Da li se sećaš kada si ti poslednji put otišla na neku proslavu onako da se provedeš sama? Pa znaš šta, nije što mi nemamo vremena, nego uglavnom... Nije to. Naravno, nikad ne može ti dosaditi da ti sa svojim dragim ljudima slaviš njihove uspehe, šta god to bilo. Ali je poenta u tome što često se to pravi subotom, petkom, kad ljudi naravno ne rade, a mi tada zapravo radimo. To su naši radni dani. I mada često se dešava da meni, recimo prvoj najave, kad su naravno neki baš jako dobri prijatelji u pitanju, da mi najave i po godinu dana unapred za datum, da znam, da zabeležim tamo. Ili imaš svoj rokovnik gde beležeš? Pa ima neko ko radi to za mene i ja to pošteno plaćam. Da. Moja kuma, mislim, moj menadžment radi to i ja kažem tamo mi upišite da sam zauzeta, idem kao gost na svadbu ili šta god nije bitno. Koga generalno ti privatno voliš da slušaš onako i da potrošiš, da kažemo, zadnje pare? Da potrošim zadnje pare? Na koju pesmu, na kog pevača? Joj, za pesmu nemoj da me pitaš, kafansku, jer ih ima milijardu, ja sam kafanski čovek, najviše volim kafanu na svetu. Mislim, da ne ubrajam ljude, nego uopšte kao kad je nešto ovako u pitanju. Kafanu obožavam i mislim da ću do kraja života voleti kafanu i uvek ići u kafanu. Sa mužem ili bez nije bitno. Ili sa decom ili bez nije bitno. Ali što se tiče, volim da odmiram oko dobru žurku, znaš, gde se ne sluša naša muzika. I volim da odem u stvari da slušam, recimo, znaš koga volim da slušam i pokušavam da ih uhvatim po Beogradu, ali nikako psihobandu, tu je član tog benda, je moj drug Sajko. Basista i jako dobru energiju imaju i stvarno volim da idem da ih slušam, onda Stubova kulture i tako, malo to neke pop stvari volim da idem da slušam. Iz kog razloga? Zato što ono što ja pevam, ne volim da slušam, da mi ne bi dosadilo, jer ja zaista na svoju svirku idem kao da mi je prva u životu. Tako volim da idem na svoje svirke i uživam u svojim svirkama. Rekla si da ovih dana tražiš pesmu, pa zar je toliko teško naći? Svi se žale generalno da ne mogu da nađu dobru pesmu. U jednom trenutku je bilo toliko pesama kao, pa u jednom trenutku opet je stalo, pa ja sam se zaletala, pa sve neke balade našla. Ja obožavam balade, jako dobro iznosim balade, ali onda sam stala, povukla ručno i rekla čekaj malo, aj polako, ima vremena za balade, kad boš imala 50 i kusur, pevat ćeš ti balade, a sad polako malo, aj nešto malo drugačije. Ako se ne varam, tvoja poslednja pesma je Voleo si. Da. Da, voleo si. To je moja ljubimica. I ta pesma je snimljena isključivo na moju inicijativu, bez bilo kakvih indicija da je to kao sad neki hit. Ja sad uzimam tu pesmu zato što je hit. Ne, ni najmanje. Ja sam želela da to bude pesma koju će ljudi pustiti u svojim automobilima ili na plaži ili... negde tako kad se relaksiraju dok vežbaju ili tako nešto, to je pesma koja te odvodi na najlepše delove, u najlepše krajeve sveta, da. Da li si ti sada zaljubljena i da li ti voliš nekoga? Ja sam uvek zaljubljena, to je ono, više, moj odgovor znaju svi. Ja kao Milena, okej, ti si uvek zaljubljena. Ja sam, ja nađem način, nađem osobu, sve nađem da ja budem zaljubljena, jer ništa bez te energije. Ništa bez te energije. Ja mislim da je besmisleno sve bez te, pa makar i površne zaljubljenosti, ali morate da simpatišete bar nešto ili nekoga. Da bi vam bilo lepo, da biste imali, posebno mi umetnici. Znaš, mora neko da ti se sviđa, čak makar neko, apsolutno nije bitno. Ja kažem, imam simpatiju. Ona kao, okej Milena, pa simpatija da. A da li te smaraju pitanja o udaji, o deci? Pa ne smaraju me, zato što to sam izjavila, letos recimo, ja sam to zabranila kod mojih. Nešto sam zabranila, nego znaš šta,
iskreno da ti kažem, to stvara veliku averziju i tera te da praviš pogrešne korake, to je da praviš ozbiljne greške i da prihvataš alternativu onoga što si zamislio. Neću vre alternative, hoću vre ono što sam zamislila i tačka. Znači, bilo je trenutaka kada si smanjila kriterijum? Pa ne, nego kad si klinac, nije smanjila kriterijum. I kažu, porasti ti kriterijum kad što si stariji. Nije istina, nego što si stariji, sve više znaš šta želiš. Znači, kad si klinac, šta želi Milena trenutno? Šta želi? Ne, pa ne mogu da ti kažem. Reci, možda ste neko ja. Ne, kao treba da dam oglas. Ne. Bitno je da ja znam šta želim i da šaljem univerzum u to, pa onda kako se pronađe energije, doći će do mene. Ti si nekako uvek otvorena, pričaš o svim svojim problemima i pričala si iskreno i otvoreno o tome da posećaš psihologa. U kom trenutku si ti to shvatila i poželjela da odeš kod psihologa? Ja sam shvatila odavno, međutim nisam se pronašla sa psihologom. Ja nisam onaj tip koji se uklapa u standarde sve i ne volim inače da radim po standardima, zato nisam ni voljela da učim konkretno ono što je u školi, nego sam uvek voljela da učim nešto što je mimo toga, znaš, što je deo toga, ali nešto više, nešto drugačije, nešto, znaš. I nekako se nisam poklopila energetski i prvo radim na energiju i onda sam u 31. ali već je doteralo cara do duvara. I ja mislim da je zapravo se desilo i u pravom trenutku, da ja dođem do prave terapeutkinje koju iznad svega jako cenim i poštujem kao ženu, kao jednu ženu sa jako velikim autoritetom, bez nametanja i u jednom jedinom smislu. To je žena koja sama odiše autoritetom, koja ne treba da objasni nikome koliko je ona bitna. To je meni bilo jako bitno. Ja ne volim to nametanje autoriteta, to natrljavanje kao ja sam bitan i tako dalje. Ne. Meni su bitni moji roditelji, moja braća, moja porodica i prijatelji, a svi ostali su mi bitni onoliko koliko ja to želim da budu bitni. Tako da je ona i te kako postala bitna i to je moja najbolja i najveća investicija ikada. A to je kad ulažeš u sebe, između ostalog, mislim da bi svi to trebali. Rekla sam jednu finu rečenicu koja jako dobro zvuči, a to je jako je bitno da ozdraviš svoj um i svoj duh. Moram da te pitam, da li si ispratila situaciju sa pevačicom, tvojom koleginicom Aleksandrom Mladenović? I kako to komentariše? Što je imala nasilno? Nisam. Ja sam neko ko je apsolutno neinformisan i što se tiče mnogo bitnijih stvari koje se dešavaju i ovi ratovi, čuda i tako dalje, ne volim te stvari, ne mogu da se zamaram sa tim na šta ne mogu da utičem jer bih otišla da ratujem. Znaš, a besmisleno jer bih poginula sigurno. I onda ne mogu da se upuštam ni u kakve stvari koje su teške, a koje ne mogu da promenim. Ono što mislim da mogu da promenim, mislim, to je možda ako kažem neku reč, ako dam neki savet, da neko prepozna sebe u nekim mojim pričama, ja isključivo zbog toga i želim da pričam neke svoje priče i neke svoje iskustva. Možda bih i više pričala, ali ne mogu da otkrijem zbog tih nekih drugih osoba. Glupo je. Ali što se mene lično tiče, zaista bih sve ispričala. Nemam problem, ja se ne stidim sebe, ne stidim se ni svojih grešaka, ne stidim se svojih postupaka, jer sam sve radila iz sveg srca, ovolkog srca i dušom. Ti si dugo na estradi i sva što se o tebi pisalo, da li ima neki naslov koji te pogodio, koji te uvredio? Pa nije me uvredilo ništa, ali da me iznerviralo, da, i došlo mi je da se fizički obračunam sa tim osobama, međutim, mislim, ne fizički da se obračunam, nego da ih prebijem ko konje. Ali baš bukvalno ti kažem da ih prebijem kao konje. I stvarno bih mogla da ih prebijem kao konje. Ali šta te je sprečilo? Pa dostojanstvo. Znaš, očuvanje tog dostojanstva, jer smatram da samo ti možeš baš ono konkretno da popustiš i da svoje dostojanstvo zgaziš. Ili mislim da pogineš. Da li si se nekad kao mlađa tako tukla sa... Nisam nikada bila inicijator niti svađa, niti tuča. Nikada nisam bila inicijator, verovala ili ne, iako delujem ovako, znaš, kao strašno opasno, nisam, ja sam zaista preljubazna, ali zato postajem potpuni kreten kada neko tu moju ljubaznost pokuša da omalovaži na bilo koji način. I onda više ima tog kretenizma, zato što su ljudi jako bezobrazni, a onda ja postajem još gora.
i to je to. Mislim, umem, ali nije mi lepo, iskreno ti kažem, uopšte mi nije lepo kad sam bezobrazna i kad moram da demonstriram silu i da postavljam nekog na mesto ko da ne zna da je moje mesto, šta mu je ono. Hvala ti puno, Milena, nećemo te više zadržavati, uživaj večeras. Hvala tebi puno.